ukoči. Pusti me više. Hajde u kuću, tamo namaži neku kremu ili gel. Hoćeš da ti izmasiram? Ne! Nemoj me masirat. Masiraš me te 35 godina. Cijeli moj život me masiraš. I tamo daj krnku da je jede. Već si doručkovo. Hajde, već sam doručkovo. Znači ja sam krn. Aha, a pa kaže, ubio ženu. Aj, joj, jelka, naćete u kontejneru u tri različita kontejneru. Joj, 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 joj.